fotografije za samo CD pesme Haralampiju. Naravno, zahvalio bi se samim sviračima, pored Nebojše tu je bio Andreja Krstić, Tamara Živković, Pavle Petrović i Vladimir Antić. Hvala svima i na bratskoj ljubavi i na eto toj nekoj zajedničkoj energiji i zajedničkom radu i upornosti da ovo sve na kraju se pojavi kao audio izdanje, a video snimci mogu da se vide i na YouTube-u, na YouTube kanalu Multimedia Musica. Eto, da li sam nešto zaboravio? Da, eto, izvinjavam se što ovaj put nismo imali neku svirku uživo. Gledat ćemo da to ispravimo, s obzirom da dok evo i dok pričamo, negde nekako odvija se ta priča o snimanju novog studijskog albuma. Ako Bog da, trebalo bi na jesen da to bude završeno, bit će 9 pesama, Bože zdravlja, i nadamo se da tad ćemo biti u prilici da napravimo jednu promociju sa živom svirkom u nekom prostoru, u nekoj sali, koji će za to biti adekvatan. Da, još htio bih da se zahvalim Marini i Draganu, koji su bili na sam dan koncerta ovako za sve tu da pomognu. Bila je gomila nekih detalja sitnih gde neko mora da priskoči, ko je ozbiljan, ko je odgovoran, ko ume i sa ljudima i sa nekim tehničkim stvarima oko kojih ljudi ne razmišljaju, ali oni čine sastavni deo neke organizacije svakog koncerta i nekog ozbiljnijeg skupa. Tako da eto, u nadi, sa željom da ćemo opet da se vidimo kad se bude pojavio CD studijski, pozdravljam vas, još jednom se zahvaljujem i eto, možemo sad... Ja mislim pre nego što krenemo na to posluženje i druženje, postavio bih ti neka pitanja vezano za duhovni deo ovoga svega, odnosno za stvaralaštvo. Otkud je ideja i zašto baš pa, ta tema? Da. Negde moja želja je da kroz ove pesme koje nisu baš u nekom užem smislu duhovne, nego su neka vrsta kombinacije i duhovnog i svetovnog i etno pristupa. I da, pop kulture, ja bih rekao. Da, ima tu i popa, naravno. Želim da se približim jednoj publici koja nije uslovno rečeno strogo crkvena, nego tu ima ljudi koji su možda tradicionalnih nekih svatanj, ljudi koji vole akustičnu muziku, ljudi koji vole gitare, onda mi imamo isto tako neku kombinaciju višeglasnog pevanja koja je interesantna i ima publike koja baš prati takvu vrstu izvođača. I sa sadržajem tekstova smo hteli da pokrenemo neke teme koje su vezane i za naš kulturni identitet kao naroda i za neke teme koje svaki pojedinac bi nekako trebao da unutra u sebi ozbiljno razmotri i da se zamisli o nekim pitanjima koje su ozbiljne i koje su suštinska, a osnovili smo se pogotovo kod ovog albuma pesme Haralampiju, na taj neki istorijski predložak, odnosno u pitanju jedna igra reči vezana za jedno delo književno. Radi se o delu Dositeja Obradovića Pismo Haralampiju, gde smo mi to malo promenili, pa umjesto pismo to su pesme Haralampiju, a gde smo opet hteli da pokažemo da i posle 200 godina sa tom nekom vremenskom distancijom od više od 200 godina, opet se nalazimo u nekom trenutku kao narod i kao država, da moramo da presaberimo svoje vrednosti, da se zapitamo ko smo, šta smo i kuda idemo, i da opet tu su važni ljudi koji će na te neke suštinski bitne teme da daju prave odgovore i da objasne šta je najvažnije, šta je primarno, šta je sekundarno i na koga treba da se ugledamo. Tako da, to je bila neka inspiracija. Hvala, dao si mi mogućnost da se ja sad uključim na svaku od naših promocija. Ja kažem nešto po par nekih reči vezano za našu kompletnu muzičku industriju. Malo pre sam sa gospođom Jelenom razgovarao baš na tu temu, pa ću sad i javno to da iznesem, a to je da potpuno je drugačija slika onoga što ljudi vole, kupuju,
nešto troše novac u našoj Srbiji u odnosu na ono što je u mainstream medijima. Pokazatelji tome su ovakve prodavnice u kojima mi prodajemo muziku koju ljudi kupuju, koja nije estradna, koja nije zabava za narod, nego ima i narodne, i duhovne, i pop, i rock, i zabavne muzike, i mnogo više ljudi novac troše na to u Srbiji. Ako pogledamo i koncerte koji se dešavaju, narodne muzike, pop muzike, folk muzike, znači sve vrste muzike osim estrade. Imate određene samo neke pikove, ajde da ih tako nazovem, određenih estradnih umetnika koji mogu da napune tu famoznu arenu, ali svi ostali drugi padaju u vodu. Imali smo niz, ovog leta smo imali niz, odnosno od kraja proleća do sada, niz koncerata koji su upravo to pokazali kroz celu Srbiju. I kada saberete to i kada pogledate podatke koje su meni recimo dostupni, a to je podaci Sokoja koji prikuplja naknadu od javnog izvođenja i emitovanja muzike, to se poklapa sa onim o čemu ja pričam, šta mi prodajemo u ovoj radnji. Tako da sve ovo što je na televizijama jedna je lažna slika, lažan prikaz, postoje i ti ljudi, ali oni su verujte u manjini, jedino što su agresivni. Tako da mi je drago što smo mi na dobrom putu da imamo ovako jedno izdanje kao i ostala izdanja naše diskografske kuće. Vi ste mi malo pre rekli kad ste došli, jel imate gomilu neprofitnih izdanja? Ja kažem, nije tačno. Tako sam vam odgovorio. Znači sve to ima svog kupca i sve to je potpuno jedna druga priča u odnosu na ono što nam se servira kroz medije. Ja se izvinjavam, postoje određene emisije na radiju u Beogradu, hvala im na tome. Postoje emisije na 202, hvala im na tome, postoje na RTS-u i postoji gomila emisija na malim lokalnim radiotelevizijama koje se bave onim zaista što ljudi vole. Što jeste tradicija i što jeste kultura i tako dalje. Da ne ulazim sad na mediju na kome ti radiš, kome si bio dugi niz godina i urednik, hvala i na tome, ali zaista je to nešto što nama daje jednu potpuno novu priču, novu slobodu, novo svetlo u odnosu na sve ostalo. Zato ja volim ovo da ponovim, zato sam ja neprijatelj broj 1 muzičke industrije u Srbiji. Ne vole me zbog toga što sam direktan, ali Bogu hvala i dalje i dan danas opstajem, zahvaljujući to što me što pričam istinu. Hvala vam još jednom, Nebojša, hvala i tebi, uživajte i druživajte.